Merline! Beži bre Arturo, radim na nekim eksperimentima. Da li slomljeno srce može biti izlečeno ili makar rastrojeno sitnim uživanjima? Otvori nitkove jedan! Ajde, ajde, uđi. A? Uđi unutra bre! Merline, moraš da mi pomogneš, želim da izvedim mač iz kamena. A što si govorio za badove, si debil? Ma, ko izvedi mač iz kamena bit će novi kralj. Hoćeš da mi pomogneš ili ne? Bla bla bla! Polomit ću ti sve što imaš ovde, razvalit ću ti ovu kućicu prejednu. Ja sam bre čarobnjak Arture, si normalan bre, pretvorit ću te u potkošulju Borisa Malagurskog. To što pričaš da ćeš da uradiš ništa, ti ne uradiš ništa to što pričaš da ćeš da uradiš. Patetični motorac sa neuspelim eksperimentima, seks lutak u armaru. Niko te ne gotivi jer smrdiš na ove tvoje lule što pušiš. Ako si ti ova lutka, a ja ova druga lutka, svi bi mrzeli ovu lutku. Tebe. Svi te jebeno mrzimo, Merline. Marš odavde, bre. Beži od nas, Merline. Ljudi, bre, ne pričaju koliko je dnevnjak propao, koliko pričaju o tebi, da si jebeni kretan najobičniji. Merline. Sve vreme dok sam bio ovde, pravio sam nešto za tebe, Arture. Nešto što sam mislio da će ti značiti. Stvarno? Napravio sam ovaj džinovski dildo da ga nabiješ u dupe.